Tako da ja očekujem, ja evo mnogo dugo pratim, od 2001. godine pratim tog Mihajla Hazina i ja uvijek pozivam ljude da pogledaju. To je jedan ruski ekonomista, ja bih rekao da je mnogo više od ekonomiste, koji je još tad napisao, on je predvideo podelu Sjedinjene Američke Države u pet zona. Posle nekog perioda vremena, on je to tempirao za 2011. Posle kad su ga pitali, on je rekao, ma ne može baš sve u godinu se pogodi, ali ja mislim po njegovoj priči, to je dosta verovatan scenario, ove severne države, Sjedinjene Američke Države, koje su u stvari osnovale onaj sever, mislim, koji je bio začetnik ovih sadašnjih Sjedinjene Američke Države, će se najverovatnije osamostaliti i spojiti sa Kanadom. To je jedan od verovatnih scenario. Jug će kako ko. Mislim, Teksas će verovatno izaći, jer oni su ušli ugovorom. Mislim, oni jesu ušli sporazumom i ugovorom, oni uvek mogu da izađu, verovatno i Florida. Ove ostale zemlje, države će tražiti neki svoj modalitet. Veliko je pitanje šta će se tu dešavati kad bude došlo do izbora. Jer sad imaš milione tih imigranata iz Latinske Amerike koji su svi dobili državljanstvo. Nije nemoguće da se u nekoj bliskoj budućnosti ujedine s Meksikom ili formiraju neku latinoameričku državu. Znaš, to postoji kao varijanta. U svakom slučaju, ta Amerika, nova Amerika, koja će biti isto vrlo snažna, jer to je, sever je još uvek industrijski koliko toliko očuvan, sa Kanadom koji ima ogromne resurse, će se verovatno krenuti Kini i najverovatnije pokušati da sklopi neki mir sa Rusijom. To je Trump već pokušavao. Ovde su ljudi zaboravili da je Michael Pompeo, koji je bio ministar, išao na pola Trumpovog mandata u Moskvu i sklopio neki dil sa Rusima. Kakav je bio dil, nećemo verovatno saznati za našeg života, ali jeste bilo nekih priča, mislim, o tome upravo. Tako da će to da bude jedan deo priče, drugi deo priče biće potpuno propast Nemački. Jer svima je interes da Nemačka propadne. Amerika ima interes da propadne Nemačka, Engleska ima interes da propadne Nemačka, sad i Francuska ima interes da propadne Nemačka i Nemačka će sad